Pa mogu da kažem da je tim KFE došao da vidi stepen realizacije investicionog programa u okviru programa KFE 4, tako da smo obišli trasu toplovoda u ulici Takovskoj ulici i sada smo ovde došli gde treba da se radi drumski most ispod kojeg bi prošle cevi toplovoda do energane Senjak. Upravo ja sada ne bih više da kažem o tome da li su oni zadovoljni, to će oni reći, pa mogu da kažem da je gospodin Hagen, projektni menadžer KFE iz Frankfurta, koji je došao sa dva inženjera koji su takođe tu da više u tehničkom delu pogledaju, kažem, stepene realizacije i da li su zadovoljni, to će oni reći s obzirom da je to njihov bio glavni cilj, dolazak u Pirot. Ovde se radi o sekciji 1 koja je u toku i imamo još dve sekcije koje će se sada raditi, to je od Pedagoške akademije do zgrade suda, ali u principu to je fazna realizacija, tako da u ovoj godini i u 2015. do septembra meseca bi trebalo da se svi radovi završe i da se kotlarnice centrala, Bujci sud, ugase i da se pređe sa potpuno novom opremom. Povezane će biti sa energanom Senjak i bit će stvoreni uslovi za punu primjenu tarifnog sistema, znači merenja obračuna naplate po utrošku.